mi smo tamo već uradili jednu istražnu bušotinu, nađena je izvesna količina vode, mišljenje stručnjaka sa Rudarskog geološkog fakulteta je da bi možda u blizini bilo potrebno da se uradi još jedna bušotina i da će možda biti izdašnije ta bušotina. I u toku je tender koji će za par dana biti završen. Ja se samo nadam da ćemo imati izvođača radova, jer jednostavno svi koji se bave ovim poslom čini mi se da imaju neke profitabilnije i bolje poslove, jednostavno se ne jave na naše tendere koje raspisujemo. Ja se nadam da ćemo mi imati izvođača, hoćemo tamo da uradimo još jednu bušotinu, naravno nema nikakve garancije da će tamo biti vode, ali jednostavno moramo da probamo da to rešimo na taj način.